O, Zdravo, žabac! zdravo. Kako si, zelembaću? Dobro. Dobro si. I se naučio nešto umeđu vremena od zadnjeg puta? Jesam. Nauči se, ajde baš da vidim. Znaš li ti, žabac, ko je izmislio mesec? Da vidim, znaš. Ne znam. Ne znaš. Ne znam. Dobro, teško pitanje, ajde ja te pitam. Da li znaš možda ko je izmislio sanjke? Ne znam. Ne znaš ni Ne to. znam. Ne znaš ni to. Nemaš pojma ti, žale, pojma nemaš. Ovo ako ne znaš, onda stvarno ništa ne znaš. Koliko je 2 plus 2? Ne znam. A žabac. Da, ništa ne znaš. Aj, bar ispričaj mi jednu bajku. Znaš li da ispričaš jednu bajku? Ne znam. Ne znaš ni to? Ja sam znao da nisam pojma imao da ne znaš. Nisam znao da ne znaš, nisam. Ja sam znao da ne znam, ali nisam znao da ti nisi znao da ne znam. Aha, šta nisam? Šta bre nisam znao da ne znaš? Ja sam znao da ne znaš, ali nisam znao da još uvek ne znaš. Ako juče nisam znao, valjda si znao da i danas ne znam. Jer ja znam da ne znam da za jedan dan naučim toliko bajki, je znaš? Ma znam, samo nisam znao da toliko ne znaš. Pa znaš, vajda bar jednu bajku da ispričaš ili nisi nikad znao. Ma čekaj, izvini, ma nešto si mi poznat kao znam te od negdje, ali ne znam odakle te znam. Ma ko si ti, izvini, a kako se ti zoveš, žabac, kako se ti zoveš, a? Ja? Da? Ja se zovem ne znam, a prezivam Znamić. Ne znam Znamić. To sam ja, kva, ali ne znam kako se ti zoveš. Ja kako se zove? Ne znam. Ja kako se... Kako beše ono? I ostao mi mozak. A šuplja klovnovska glava. Zaboravio sam kako se zove. Ne znaš kako se zove. Ma stvarno mi šuplja glava, evo ti čuješ, slušaj kako mi zveči. Zveči mi prazna glava. Ting, si čuo? Zveči, šuplja klovnovska glava, jeste. Zveči, šta ne znam kako se zove? Ne znaš kako se zove. Ma znam, žabac, čuti bre tu? Znam kako se zove. Evo, sad kad popijem jedan srk od ovog soka, odmah ću se setiti. Da, odmah ću se setiti kako se zove. A da li znaš od čega je taj sok? Od čega je sok? Da. Pa kako ne bih znao od čega je sok? Sok je od vitamina. Hoćeš da ti uhvatim jednog vitamina, da vidiš što je lepo, a? Hoćeš da pokažem jednog vitamina? Ne znaš, šuplja glavo, vitamini su nevidljivi, a sok je od... Ej, daj mi srk soka da probam, pa ću ti reći od čega, a? Aj mi daj. Ajde, daću ti, ali samo jedan srk soka. Samo jedan srk, važi? Važi. Žabac, nisam... Popi mi sve sok. Šta si tu radiš? Popio sam ti sok, eto što sam Pa volio. ja si popio sok. Šta si zovem sad? Ohoho, sok je od breskve i bio je pun vitamina. Sad sam jači od tebe i lepši sam od tebe. Ha, ha, ha. Vidi, popio mi sve sok. Sok popio jedna. Vidi, popio mi sok. Mama, popio mi sok. Žabac, mama. Popio mi žabac. Mama. Pa gdje si mama? Mama. Mama, gdje si bre? Mama, popio mi žabac sve sok. Mama. Prevario sam ga, tupko od klovna, ha, ha.